Verujem da ovim vremenima postoje dve vrste ljudi. Jedna vrsta ljudi su oni koji sede i čekaju i nadaju se, što je sasvim ok. I postoje ona druga vrsta ljudi koji veruju da uprko situaciji u kojoj se nalaze zaslužuju kretanje. Odnosno, ako pogledate i neku ustajalu baru, vidjet ćete na prvi pogled da se njoj ništa ne kreće. Međutim, ako uđemo malo dublje i ako pogledamo malo život ispod površine, vidjet ćemo kretanje planktona, kretanje sitnih nekih bića, bakterija, znači život se non stop kreće. Dakle, pitanje je samo da li želimo da sedimo, da čekamo ovde i kada prođe sve ovo, da uđemo u treći u to zakon akcije-reakcije, ili nije čovek ni dobar dan rekao. Okay. Ili želim da kreiram u ovoj situaciji određenu akciju kako bih se nadao predvidivoj reakciji kad se ove stvari završe. Dakle, sve ove stvari se završe na dan. Dakle, moje pitanje je u koju grupu ljudi spadamo. I sam vidim da kad sam dogovarao webinar i zapravo samu temu, shvatio sam da ljudi od mene očekuju nešto, klijenti s kojima radim, publika koja me prati na LinkedInu, tako da sam ja na neki način morao dati neki odgovor. Dakle, svrha webinara jeste da prođemo kroz neke jako važne, vitalne stvari. Svrha webinara je da pokušam da vam opalim jedan zdravorazumski šamar, ko što je meni neko davno nekad opalio taj šamar. Ja sam mnogo zahvalan zbog toga. I pokušat ću da dam doprinos, a to je da na kraju ću ovog webinara pitati onu malu grupu ljudi, da li želi da nastavi sa mnom, da radi kroz jedan tromesečni program koji sam namenio onima koji hoće da se kreću, jer otprilike neka je projekcija da će ovo trajati možda nekih 3 meseca, otprilike tamo negde maj, juni. Dakle, da uđemo u neki program koji sam pripremio i koji će biti, trajaće 3 meseca, i dešavat će se jednom nedeljno od 7:30 do 9:00 ujutru, gde ću da vas lagano brifujem, da vam otvaram lobanju, da radim lobotomiju sa vama i da vas naučim nekim stvarima za koje možda nikad niste znali da postoje. A možda imate svest o tome, zato što mi dosta pratite na LinkedInu i volite ono čim se ja, odnosno šta postojim i šta pišem. I da vam pomognem da vremenima koje su uprkos oko nas kakve jesu, postane bolja verzija sebe. Dakle, ja ću vas pitati na kraju ovoga webinara da li neko takav postoje. Ako hoće, ja ću mu poslati agendu programa i bit ćemo dalje neko kontakt. Okay. Dakle, webinar sam podelio na dva dela. Prvi deo webinara će se zapravo baviti ličnom odgovornošću u odnosu na stvari koje se nalaze oko mene. Drugi deo webinara ću nameniti za onaj deo odgovornosti takođe, a za sve one koji se bave prodajom. Dakle, da li mogu da radim nešto drugačije u vremenima koja mi dolaze, jer definitivno stvari neće biti iste kao ranije. I na koji način mogu da radim stvari koje će mi kasnije, kada prođe sve ovo, podići moj nivo razmišljanja, moje performanse, i moj nastup, i moj pristup kupcima, klijentima, a klijenti će biti gladni svega. I na koji način to da radim što konkurencija moja ne radi. Dakle, u biti kad pogledamo, webinar je zapravo holistički jedna celina, ali ja sam ga podelio samo u dve manje celine. Ok, dakle imam pitanje za vas. Mi svi pričamo o hrabrosti. Šta je za vas definicija hrabrog čoveka? Ja ću dati definiciju hrabrosti iz ugla logoterapeutskog nekih shvatanja, nekih definicija, principa. Za mene je hrabar čovek pre svega onaj koji se osjeća sigurno i udobno uprko situaciji koja ga okružuje. Dakle, pričamo o hrabrosti, pričamo o jednom intimnom osjećaju o sobstvenom ja, uprko situaciji koja me okružuje. Dakle, ja na svojim časovima dosta radim, pored metodologije Sender, radim dosta i logoterapiju. Logoterapija je treća beška škola psihijatrije koja je negde zaslužna za ovo čime se ja danas bavim i što me je pomaklo od centra mog razmišljanja. A logoterapeutski principi kažu da nije toliko važno šta mi se dešava, koliko kakav odgovor daje. Dakle, što me više pritiska, ja sve više dajem odgovor. Zato jeste tema webinara
kada život pritiska, kakav odgovor dajem. Ako je taj reciprocitet jednak, ja sam onda slobodna osoba. Mogu da kažem da sam osoba koja ima izbor. Ali ako taj odnos nije jednak, onda ulazim u problem. Ulazim u reaktivnost. Život me pritiska i nemam odgovor. Dakle, ako uđemo lagano u filozofiju koju posebno volim i uđemo u jedan pravac filozofski, a zove se egzistencijalizam, koji se bavi pitanjem egzistencije, ali ne egzistencije na pitanju punjenja i pražnjenja debelog i tankog creva. Ne mislim na tu egzistenciju. Tu egzistenciju je, ona je svojstvena životinjama. Dakle, mislim na onu unutrašnju intimnu egzistenciju, mog intimnog osjećaja u odnosu na spoljašnji svet. Dakle, vi me često pitate, i studenti s kojima radim, pitaju me često šta je uspeh, definicija uspeha, kako biti uspešan, sve te rukotvorine savremenog bolesnog kapitalističkog poimanja života, ali ok, deo smo toga, pa prosto, ajde da vidimo kakav odgovor možemo dati. Za mene je uspeh. Ja ću reći ovo, svet ne pripada pametnima. To je činjenica, to je dokazuju Nikola Tesla i Thomas Edison i Christopher Columbo i mnogi. Svet pripada onome komu se nametne. Pritom, ako još i pametan, onda može dati doprinos čovečanstvu. Ali ako neko nije pametan, a nametne mu se, onda je to zapravo šamar čovečanstva. Dakle, pričamo o tom, pričamo o definiciji biti uspešan. Za mene biti uspešan znači ovo. Ja u odnosu na spoljašnji svet. Kako se intimno osjećam u odnosu na spoljašnji svet? Ako pogledate idealnu razmeru, ako kažemo idealna razmera, šta je zapravo razmer? Razmera je odnos. Ako pogledate, kad pričamo o prodaji, mi pričamo, često ljudi kažu, meni je bitan odnos sa klijentom. Ja ga pitam, ali definiši mi šta je odnos? Šta je odnos? Ljudi često nemaju odgovor. Ja duboko verim etimologiju značenja pojmova. Etimologija značenja pojmova znači da kada duboko shvatim koncept šta nešto znači, to doprinosi mom pravilnom kretanju, pravilnom ponašanju. Dakle, ako ja kažem da je odnos razmera, idealna razmera recimo je ovo, 1:1. Imamo dva predmeta koji su isti. Ali, neidealna razmera jeste 1:nekoliko hiljada. Dakle, ako pričamo o razmeri, odnosno o odnosu, onda pričamo o ovome. Da li sam ja, kao moje unutrašnje biće, moj identitet, u jednakoj razmeri sa spoljašnjim svetom? Ovo je fundamentalno pitanje, odnosno uspeha. Iz ovog pitanja izvire da li je neko preduzetnik, da li neko ima firmu, da neko ima hrabrosti da napusti korporativni život i da otvori svoju knjižicu zdravstveno osiguranje sebi za porodicu i da prvi put kad vidi pečat zdravstvenog osiguranja za sebi za porodicu kaže šta sam uradio. Ili se vraćam u korporacije. Pritom nemam ništa loše protiv korporacije, nemojte me shvatiti pogrešno, molim vas, samo pričam o hrabrosti. Dakle, za mene je ja prema ti suštinski pokazatelj uspeha. Ja prema spoljašnjem svetu jeste ono da li se izjednačavamo da smo jednaki ili nismo jednaki. Često me pitaju ljudi kako naći dobro čovjeka u prodaji. Pored raznih onih dosadnih i stereotipnih intervjua koje rade HR menadžeri i tako dalje, uvijek im negde savjetujem, tražite čoveka koji kaže ovo, ne znam kako, ali osjećam da mogu. Dakle, ne znam kako, lako ćeš naučiti kako. Lako je čoveka naučiti kako, ali osjećam da mogu. To znači da sam ja jednak sa spoljašnjim svetom. Ako ja osjećam da nisam jednak sa spoljašnjim svetom, ja neću reći osjećam da mogu. Jer onda ću tražiti obrasce ponašanja koji će me terati da preživi. Dakle, isto pričamo i danas. Dakle, za mene suštinski pokazatelj uspeha, pogotovo vi koji uzimate nove ljude za sales timove, moj savjet, tražite najbolje što postoji na tržištu. Ljudi često uzimaju najgore moguće smeće na tržištu kako bi zapošljavali ljudi u prodaji, jer važi jedna kolektivna zabluda. To je komercijalista. Daj mu telefon, daj mu kola, daj mu karticu sipanje goriva, daj mu plan prodaje i putu igmane, ne vredi za manastir. Nije. Ja sam duboki pristalica i to uči moje klijente da traže sa tržišta najbolje. Da neko ko ide u sales team mora da dođe u nešto što ne može bilo ko da dođe. Moraš da budeš tip koji kaže ne znam kako, ne poznajem industriju viduškara, ne poznajem agro industriju, ne poznajem termodinamičku industriju, ne poznajem
Ne poznajem kako se pravi čip, ali osjećam da mogu. Takvi mi ljudi trebaju. Dakle, postavlja se pitanje, da li sam ja jednak ti? Da li ja jednako vidim svet? Da li sam ja jednak sa ovim svetom? Ako nisam, bit ću reaktivan i ne mogu dati odgovor prema životu. Dakle, moje pitanje za vas. Kako definišete pojam identitet? To se često sada pominje, često koriste političari, često koriste menadžeri, direktori, prodavci. Šta je identitet? I ako pogledamo etimologiju značenja pojmova, dakle rekli smo, biti uspešan znači ne znam kako, ali osjećam da mogu. Ja sam jednak sa spoljašnjim svetom. Neko će reći, daj mi to, radit ću polisu životnog osiguranja, napravit ću ovog mjeseca minimum 10 polisa, 5 polisa. Ne znam kako, osjećam da mogu. Ako osjećam da mogu, super. Ako ne znam kako, nuči me dragi, nuči me neko, bilo ko drugi. Nije važno. Ako ne osjećam da mogu, nemoj da me teraš tamo da ne mogu. Dakle, definicija identiteta. Identitet predstavlja osjećaj vrednosti u odnosu na sopstveno ja. To je lični, intimni osjećaj sopstvene vrednosti u odnosu na samoga sebe. Ono što mislim o sebi određuje nivo para koji zarađujem, određuje život koji vodim, određuje kvalitet života koji imam, određuje brak u porodici, određuje kakav imam odnos sa decom, kakav imam odnos sa šefom, određuje život kakav vodim. Identitet je osjećaj vrednosti u sopstvenom ja. Osjećaj vrednosti u sopstvenom ja nema veze ni sa šefom, ni sa bilo kim. To je intimni osjećaj vrednosti u sopstvenom ja. I onda kažemo da ono što mislim o sebi određuje iznos novca koji zarađujem. Tačka. Ako me neko uveri suprotno, ok, ja ću mu to otvoreno priznati. Dakle, osjećaj vrednosti u sopstvenom ja polazi od mojih roditelja. I problem je u tome, Frankl je otvoreno rekao Freudu, slažem se sa tobom, čovjek je delo gena, genetskog uticaja, vaspitanja, sredine u kojoj se nalazi. I to je apsolutno Freudali u pravu. Znači ne možemo sporiti Freud u tome. Kad postanem odgovoran, kad krenem u život i osjećam da trake roditelja, vaspitanje, to kako su naučili, genetsko nasljeđe koje sam dobio od genoma, od gena, utiču na mene, i kad osjećam da te stvari počinju da mi smete, da me vuku unazad, imam obrasce ponašanja koje mi roditelji su mi dali, ja postavljam sebi pitanje. Okrećem se sa Freud, prema Freudu u prošlost, jer postajem samosvjesna osoba i kažem sebi ovo. Hvala mama i tata što ste me napravili i ništa mi ne dugujete. Ako želite postanete odgovorna osoba, kažite sebi, niko mi ništa ne duguje. Ni šef, ni firma, ni otac, ni majka, ni država, nikomi ništa ne duguje. Od tog trenutka postaješ slobodna osoba. Zašto? Jer skidaš veliko breme očekivanja. Dakle, onog trenutka te priznaš, kada priznaš da ti niko ništa ne duguje, postaješ slobodna osoba. Zašto? Jer postaješ zapravo osoba koja prihvata odgovornost za sopstveni život. Što nije lako. Jer se od tebe traže odgovor. Samosvesna osoba kaže hvala mama i tata, kakvi god da ste bili, da ste bili narkomani, da ste bili alkoholičari, da ste bili najgori, hvala vam što postojim. Ja volim da kažem jednu izreku. Mama i tata, rodite me i naučite me zdravom samopoštovanju i samopouzdanju i bacite me na đubre, bi svoj posao završili. Ali mi to nemamo, to nam roditelji ne daju. I zato se kod nas rađa jedno od najgorih mogućih ljudskih psiholoških potreba, zove se need for approval ili potreba za odobrenje, odobravanjem. Dakle, malom detetu potrebno je odobravanje od roditelja. Kada dete očisti sobu ili uradi domaći zadatak, čeka odobrenje od roditelja da mu kaže možeš napolje. Kad mu roditelj to kaže, dete je srećno jer ima odobrenje. Na istom psihološkom nivou mi danas komuniciramo sa svojim kupcima ili sa svojim tržištem. Dakle, ako pogledate reč odgovornost, gdje bismo je presekli? Na odgovor. Dakle,
Odgovornost je sposobnost davanja odgovora na zadatke koje postavlja život. Kako biti odgovoran? Dakle, moje pitanje je bolje, ako kažemo za nekog da nije odgovoran, šta nam prvo pada na pamet? Nešto negativno, nešto loše. Ali primarno ne mora biti tako. Neodgovorna osoba ne znači da je loša osoba, ne znači da je lenja osoba. Neodgovorna osoba, ako uđemo etimologiju značenja pojma, znači da nemamo odgovore. Jer ne mogu biti odgovoran ako nemamo odgovor. Dakle, često nam kažu direktori prodaja, šefovi na sastancima prodaje. Ja sam iza velike kompanije svetske, verujte mi, ali sam izašao odatle. To je moja prošlost. Ali što nam često govore na sastancima prodaje kako smo neodgovorni. Ali ja sam volao svoju kompaniju. Ja sam dolazio u 7 ujutro, odlazio sam kući u 8 uveče da bi ispunio plan prodaje. Ali meni moj šef kaže, pa ti si neodgovoran jer nisi ispunio plan prodaje. Sada da mogu da pričam sa njim ponovo, sad bih mu rekao, šefe, ja sam neodgovoran zato što nemam odgovora. Ali vi ste moj šef. Ja od vas očekujem odgovor. Jer ako si moj šef, ti si moj autoritet. Ali ne formalni autoritet po vertikali menadžmenta. Ti si moj autoritet zato što autoritet na grčkom znači postati bolji pored nekog. Dakle, ako si moj autoritet, da li sam postao bolji pored nekog? Odnosno, pored tebe nisam. Znači, ti si mi odgovoran. Jer ja sam tvoje ogledalo. Dakle, odgovorna osoba nikada neće reći drugi je kriv, tamo je problem, kupac ne valja, ima je bolju cenu, daje bolju ponudu, ja sam se učinio do sebe. Dakle, odgovorna osoba ima odgovor. Zašto ima odgovor? Zato što postoje dva fundamentalna preduslova da damo odgovor. Prvi preduslov jeste, zašto bih dao odgovor? Zbog čega biste vi dali odgovor sada? Dakle, pošto se bavim logoterapijom i prosto izučavam ponašanje logoraša u Auschwitzu koji su preživeli, dokazano je da kogod je preživio Auschwitz, i opričam uvijek sa velikim poštovanjem i sa velikom poniznošću, kogod je preživio Auschwitz, preživio je zato što je hteo. Ne zato što ima faktor sreće, zato što je hteo. Jer su shvatili ovo. Dajem vam direktan odgovor kako preživjeti danas, kako života dati odgovor. Dakle, Ako verujem oku što vidi, oko utiče kroz misalni proces na moje ponašanje. Moje ponašanje utiče na moje rezultate. Moji rezultati ponovo pojačavaju ono što oko vidi. Ali realnost ne postoji. Postoji samo subjektivni osjećaj realnosti. Jer mi smo emotivna bića pre svega. Međutim, to je sukob uvek racija i duhovnosti. Dakle, ali ako to što vidim podredim onome što ja mogu da zamislim, onda se javlja gap između onoga što vidim i onoga što mogu da zamislim. Dakle, ono što sam zamislio, to je izlazak iz mene i odlazak u nešto što još nisam postao. To je moje pravo, to je vaše pravo. To mi ne može niko uzeti. To je spasio zatvorenike u Auschwitzu. Dakle, oni su ono što su videli, strahote oko njih, su podredili onome što su zamislili. A šta su zamislili? Da su izašli duhom iz bodljikavih žica i videli nešto što još nije. Šta je to? To je svakom od vas dato ponaosob. To ne može niko uzeti. Dakle, ja vidim posle ovoga, posle ove krize, a znamo da je kriza na grčkom znači ispit. Dakle, mi smo na velikom ispitu. Ja vidim da sam posle ovoga još jači, još bolje sam iskoristio krizu, da se rekomponujem, da se reorganizujem, da se resetujem, da postanem jači nego ikad. Učim dijaloge svaki dan, radim webinare, imam klijente koji me prati čak uprkos krizi, što sam napravio fantastičan ugovor uprkos krizi. Dakle, hoću da postanem još jači i bolji, jer sve što me više pritiskaju, sve sam dajem više odgovor. Dakle, ali oni koji su uprkos strahotama zamislili nešto u budućnosti što ih čeka, što ih vuče iz budućnosti, nisu zanemarili sadašnjost, nego su prihvatili odgovornost za sadašnjost. Dakle, ako hoću da doživim sutra, moram da prihvatim odgovornost za sadašnjost. Dakle, primarni preduslov da biste dali odgovor životu, šefu, prodaji, planu, kome god hoćeš, moraš videti nešto sutra što te vuče gore. Jer ako nemaš, nemaš zašto da živiš. Onaj ko ima zašto da umre, ima zašto da živi. Dakle, moje pitanje je, kako ćete znati u životu da me do nečeg zaista stalo? Kako ćete znati da vam je u životu do nečeg zaista stalo?
samo kada budete bili izazvani da odustanete. A to je patnja. Dakle, drugi preduslov da damo odgovor životu, odnosno situaciji, jeste kako. Ako pogledate znanje, što bi rekao Nikola Tesla Edison, nije svako znanje, ne zaslužuje svako znanje tako da se zove. I to mu je Tesla dokazao svojim izmeničnom strujom, koji kasnije napala hidroelektranu i čitavu Ameriku danas, na Nijagarovim vodopadima. Dakle, čemu služi znanje? Kad pogledate onoga tipa na National Geographicu, one što preživljava u pustinji, što jede svašta, kad pogledate čemu njemu služi znanje? Znanje služi da preživim. Znanje služi da preživim uprko situaciji koja me okružuje. Znanje također služi da kreiram vrednost. Dakle, meni treba znanje kako bih preživio, kako bih išao dalje, jer ništa više neće biti isto. Kupci su postali mnogo pametniji, mnogo mudriji, mnogo inteligentniji, jer je ponuda velika. Mi ih učimo kako da nas kontrolišu. Ako koristim isto znanje koje koristi konkurencija i koristim isto znanje koje oni očekuju, što bi rekao Sun Tzu, nemoj da očekuješ da dobiješ bitku ako protivnički general poznaje tu skriptu ratovanja, što je besmisleno. Dakle, treba mi znanje da preživim. Bio jedan primjer jako dobar. Pre nekog godina je bila neka emisija, neki naučnici su bili negde u pustinji, negde u Kalahari i sada oko njih potpuna ravnica, pesak, neko žbunje, rastinje. I sada pita domorodac kako bi našao vodu. I sad ovaj gleda novinar izgubljen potpuno i kaže ne znam, predajem se, znači ne znam gde da tražim. A kaže mu domorodac ovako, prati me. Domorodac ide i onako gleda nisko na površini zemlje neku određenu travčicu. Kad ju je našao, počeo polako da opkopava okolo travčice, da bi potkopao jedan veliki ovako koren, onda je uzeo nož, izrendao koren, stisnuo ono koren i počeo da curi voda. Dakle, zato nam treba znanje da preživimo i kupce, i tržište, i plan, i target prodaje. Menadžer koji ne ume da me spremi da preživim, ne zaslužuje da bude moj autoritet. Znate koliko me zove ljudi iz osiguranja, pitaju me, Dragane, znate neki trik, neku caku, kako da zakažem sastanak. Ja ih prvo pitam, hvala ti lepo što me zoveš. Da li si pitao svog pretpostavljenog za to? E, Uroš Popović je tu, ako me sluša, on je iz osiguranja, dolazi kod mene već u President's Club, ja ga zaista pozdravljam njegove upornosti i posvećenosti da bude najbolja verzija sebe. Dakle, on kad me prvi put zvao, rekao je, da, ja ne mogu šefa da pitam ništa, nemam nikakav odgovor. Dakle, ne mogu da pitam svog zaposlenog ništa da uradi ako ne umem da mu pokažem i da mu kažem, dođi vam. Sedi. Okrenut ću telefon. Slušaj. Dobar dan, telefon je Dragan Vojvodić, prvi put vas zovem, ne poznajemo se. Evo čemu se radi. Zovem iz osiguravajuće kuće X i verujte mi, ako želite mi prekinete vezu, potpuno ću vas razumjeti. Aha, da vam kažem o čemu se radi. Nemojte, molim vas, ako me neprijatno, slobodno mi kažete, nećete biti prvi koji će mi prekinuti vezu. A drugačiji mi je način komunikacije. Pa vi ste me naučili tome. Dakle, ako nema šefa koji će da te nauči ovome, nemoj da ga pratiš, da ga slušaš. Jer ćeš morati samo da preživljavaš u firmi. Većina ljudi u toku mjeseca preživljava za fiksne troškove. Jeste razmišljali o tome? Kao što većina ljudi sipa benzin na rezerve. I većina nas sipa benzin do 2, 3 hiljade, 4 hiljade dinara. A niko ne sipa benzin pun rezervoara. Jedan put kada sipaš pun, napravio si investiciju, ali si smanjio rizik. I onda šta radiš? Samo dolivaš. Tako i sa znanjem. Dakle, pitanje je određenje našeg uma. Dakle, ako pogledate realno, platim samo vreme, ok, u vremenu sam. Dakle, ako pogledate realno, nešto moram da vam pokažem, samo sekundić. E, moja filozofija života, odnosno kosmosa. U životu sve što nam se dešava, dešava se do crte i dešava se od crte. Sve što vam se ikad u životu desilo od crte, zapravo nastalo je do crte. U životu
To je zakon uzroka i posledica. U životu ništa nećeš naći od crte ako već nisi dogovorio do crte. Dakle, ako nisi do crte odradio nešto, nećeš naći kada već na sastanak od klijenta. Dakle, hoću da kažem da se sve stvari već dešavaju u umu. Hoću da kažem da čak i prodani sastanak na koji idemo desio se već kod nas u glavi. Na prodani sastanak idem samo da potvrdim sebi da ono što sam uradio do crte ima smisla od crte. Dakle, većina ljudi u prodaji ide na sastanak od crte, ali ništa nije uradilo do crte. I onda se nada. Onda ulazi u fazu hopiuma. Hopium je jednak opium, ali opium nije strategija. Opium je nadanje. Dakle, ako želim da pobedim od crte, moram dogovoriti već sve pred crte. Dakle, ako smatram da je do crte kriza, sve što će nastati posle od crte bit će zapravo definisano već do crte. Samo što mi nećemo da se bavimo do crte, zato što nismo odgovorni, zato što smo leni, zato što hoćemo da se nadamo, ali u biti, u dubini duše znamo da nema čemu da se nadamo. Dakle, svaka bitka dobijena je pre početka bitke, u umu onoga koji ratuje. Dakle, svaki dijalog koji vas neko pita na prodajnim razgovorima vezano za cenu, za popuste i tako dalje, nastao je već do crte. Ako ne možeš da mu kažeš nešto do crte, nećeš imati mu da mu kažeš i od crte. Ako te neko pita i kaže ti da li može neki popust, to što vas pita, to je od crte. Ali ako već u glavi nemaš do crte, šta će da mu kažeš? Ovde nećeš potvrditi ništa sem onoga što nemaš već ovde. Dakle, ovde nemaš ništa. Dakle, većina ljudi se bori u razgovoru i bori se svojim planovima i bori se sa životom, zato što do crte nema ništa. I pustili su život da ide proizvoljno, da ga nosi reka, da ga nosi prosto stihija. Dakle, podelit ću za kraj, da kažem, ovog prvog dela predavanja, podelit ću nešto, ne znam kako mi je ovo samo svetlo ovde, izvinjavam se. Okay. Podelit ću nešto što mi je interesantno, to je knjiga Starac i more, gde je glavni junak priče non stop peca u plićaku i peca u plićaku i nada se većim ribama. Jednom trenutku mu kaže mu meštanje, ako želiš da upucaš veću ribu, moraš da ideš u dublje more. Dakle, moje pitanje za vas, šta je za vas plićak u ovom trenutku? Šta za vas predstavlja plićak? To su vratno oni obrazci ponašanja koji su već poznati, kojima se osjećate udobno, ali ne donose ništa. I lažemo sami sebe da će biti nešto. Dakle, šta je dubina? Ono što sad nikad nisam radio. I taj čovjek je otišao u dubinu, poslušao je, i borio se dan i noć sa nekom velikom ribom. I se bila sabljarka. I tamo što je nizvuko namirisale su ajkule plen. I ajkule su mu pojele plen. Vratio se nazad u selo. I nije bio razočaran. Pozdravili su ga njegovi meštani. I pitali su ga, što nisi razočaran? On kaže, to što sam prvi put u životu prebacio granicu. Prešao sam nešto što nikada nisam radio. Uradio sam neke stvari koje sam se plašio, a zapravo koje nikada nisam radio, a zapravo pokazao sam sebi da mogu. Idući put će biti bolje. Dakle, moje pitanje je, o čemu maštate? O čemu stremite u životu? Šta vas vodi napred? Zašto jutro ustajete iz kreveta? Hoću da vam pokažem nešto. Samo sekund. Ne znam da li vidite ovo. Ovo je jedan trenutak u životu koji me potpuno je na meni imao jedan fenomenalan uticaj, da sam bio njegov gost, kada je 2012. godine gostovao u Srbiji, gde je bio gost kraljevske porodice i gde sam bio pozvan da držim predavanje na temu zašto jutro ustajemo iz kreveta. Kad sam ga video prvi put, stao sam i obratio sam se publici i evo kako to izgledalo. Obratio sam se publici i pitao sam šta ja mogu da kažem o motivaciji, a što ti već nisi rekao.
I bilo mi jako neprijatno pričam o motivaciji. Pored živog čovjeka koji život živi kao neko ko širi motivaciju. Dakle, ali to je moje iskustvo sa njim koje me zaista onako vratilo jednu veliku veru u život i shvatio sam da postoje ljudi koji daju fantastičan odgovor životu, uprkos tome šta im je život dao kao zadatak. Dečko je dobio zadatak i on zapravo fantastično odgovara tom zadatku. Dakle, problem je u tome što smo mi ljudi civilizovano prokleti, zato što uvijek tražimo da je neko gori od nas da bismo mi bili bolji pored njega. Ali to naravno u ovom slučaju ne bi trebalo da bude jel, da kažem, neko pravilo. Dakle, ispričujem jednu kratku priču za kraj, barem da kažem ovog dela. Bila su dva čoveka, jedan je jahao na konju, drugi je bio na magarcu. Taj koji je jahao na konju bio je razum i racija, a taj koji je bio na magarcu bio je čovjek koji vidi nekim drugim očima, bio je duhovnost, bio je duhovan tip. I najbolja stvar u tome je bilo što ovaj što je bio na magarcu je bio zapravo gospodar onome što je bio na konju. I oni su tako išli svetom, bili me dosadno su pričali o životu. I onda su se non stop svađali da li pobeđuje raciju, da li pobeđuje um, da li postoje neke druge stvari koje su iznad uma i tako dalje. Bilo mi je dosadno, mi je bilo lepo. U jednom trenutku su se zadesili u jednom gradu. I u tom gradu onaj što je bio na magarcu, koji je video drugačije stvari, ne kakve jesu, upozna jednu kuru. I počeo se onda se druži. A ne na onaj način kako bismo očekivali, nego na jedan zaista ljudski način. Provodio je večeri sa njom, sedeli su, pričali su i on je nju stalno pitao, ja tebi vidim nešto drugo, ti možeš više. Ja te vidim drugačijom, vidim te kao jednu uspešnu poslovnu ženu, zašto radiš ovaj posao? I kako su oni provodili te dane i međusobno gledam ovdje. I meni su mu svodili polenike i da ovaj koji je bio racio, stalno mi je govorio, daj pusti bre tu ženu, to ti je žena koja prodaje svoje telo za pare, jednom uvijek, jel, nemoj da gubiš vremena njoj. A ovaj koji je bio na magarcu, govorio je, ma ja u njoj vidim nešto drugo. Kako su se oni družili, provodili vreme, u izvjesnom vremenu druženja, ova žena postane nešto potpuno drugo. I ostavi taj posao, i početi raditi neki drugi posao, školovala se, imala svoju porodicu i postala kasnije jedna porodična žena itd. I sada pita ovaj koji je bio na magarcu ovoga, na konju, kaže mi kako objašnjavaš sad ovo? A kaže ovaj na konju koji je racio, zaista ne znam. A kaže mu ovaj na magarcu ovo, daću ti odgovor. Dakle, odgovor je tome što si ti tu ženu posmatrao kako vam ona zaista jeste. I ako posmatraš ljude kako mi oni zaista jesu, ljudi će biti još gori pored tebe. Pravit ćeš ih još gori. Ali ja sam ženu posmatrao ne kakva ona jeste, nego sam posmatrao ženu kakva ona može da bude. Ja sam je precenio. Dao sam joj vrednost koju ona na sebi ne vidi. Ja sam se prema njoj ponašao ne shodno onome šta vidim na njoj de facto, nego šta ona može da postane. I to je postala. Jer kad vidim ljude kakvi oni mogu da budu, ja se prema njima tako ponašam. Dakle, evo definicija timskog rada, a ne jedenje i pijenje i ždranje po tim buildinzima gdje poslije kad se vratimo u kancelariju, svi smo i dalje isti. Dakle, moje pitanje je da li vidite život kakav on zaista jeste ili umete da ga precenite? Što kaže Frankl, preceni samoga sebe. Daj sebi neku vrednost koju još nikada u životu nisi imao. To je tvoje pravo, to ti ne može niko uzeti. I shodno toj vrednosti, tako se i ponaša. Da ću vam otvoreno, moji roditelji su potpuno jedna radnička porodica. Moja familija je radnička porodica. Oni ne znaju dan danas čime se ja bavim. Šta radim za život? Ja pričam i zarađujem pare. Njima je to potpuno imaginarno. Dakle, ako mene pitate, svrha mog postojanja u životu jeste preskočiti genetski lanac, preskočiti genetski genom, odnosno kod. Dati vrednost genetskom lancu uprkos atavizma, atavizmima, to su genetska nasljeđa koja pobeđuju. Dati genetskom kodu evoluciju i revoluciju, to je za mene zadatak. Ja vam kažem šta je za mene zadatak. Znaš šta je vaš zadatak. Ali
Dakle, onaj koji se ubije, samoubica koji se ubije, on se ubije zato što nije više video smisla. Dakle, ako pogledate, onda smrt nije najgori mogući ishod u životu. Što je najgori mogući ishod? Besmislen život. I onda smrt dođe kao izlaz, olakšanje, kakav život vodite. Što bi rekao Franklin, ako želite da čovjeku poboljšate kvalitet života, opteretite ga. Arhitekte kažu, ako želiš da pojačaš konstrukciju luka ili zida, povećaj mu nosivost. Dakle, evo, to je ukratko, imate pravo da budete ono što želite da budete. Imate pravo da predstavite sebe. Vaš šef prodaje, vaš direktor prodaje, ne sme da vas gleda onako kako oni kakvi jeste, nego mora da vas predstavi, da vas gleda onakvim kakvim još niste. Jer onakvim kakvi još niste je zapravo njemu motiv da se prema vama ponaša na način kakvi još niste postali. I vas pravi boljim. Ako vas gleda onakvim kakvim jeste, da niste ispunili plan prodaje, da niste dobri u ovome, da imate još 2 mjeseca da ispunite plan i tako dalje, nećete postati bolji pored njega, postati samo gori. I ako postavite gori, pitanje vremena kada ćete dobiti otkaz, ćete dati otkaz. Problem je tome što u sljedeću firmu nosite isto mentalno smeće. Sa istim stavom idete kod sljedećeg. I taj sljedeći uopšte nije drugačiji, nego je također isti. I se postavlja pitanje gdje naći odgovore. E pa to je vaša odgovornost, naći odgovor. Dakle, smisao je najjača pokretačka sila u kosmosu. Ne postoji jači čovjek od čovjeka sa smislom. Jer što bi rekao Dostojevski, i Bože, kada me udare teške stvari i teška patnja, udostoji me samo jednog, da budem dostojan te patnje, odnosno da dam odgovor. Od vas očekuju odgovor. Dakle, ako pogledate samo kratko, imate homo sapiensa koji se kreće horizontalno uvek. I zato je homo sapiens. On je životinja. Homo sapiens ide od 2 krajnosti. Imam, nemam. Imam, znači da je zadovoljan. Ima hranu, ima piće, ima jelo, ima status, ima kola, ima posao, ima zlatni sat, ima novac, ima žene. To je zadovoljni homo sapiens. Homo sapiens koji nije zadovoljan jeste sve na drugoj strani gdje nema to. Znači zadovoljan nije. To je homo sapiens, to je životinju nama. Ali horizontala je dosadna. Nama treba vertikala. Vertikala je izazov. Dakle, u vertikali postoji homo religius, koji ide na drugačijem nivou razmišljanja. Homo religius kaže smisao, besmisao. E sad, pogledajte realno, a verujem da vi svako od vas zna neke ljude u svom životu koji imaju, na homo sapiens horizontali su zadovoljni, ali vode besmislen život. Ovo je savremena bolest savremenog društva, zove se dosada. Posao koji radim, zašto ga radim? Imam sve, vodim besmislen život. Verujem da znate ljude koji su izgubili sve na strani homo sapiensa, ali imaju smislen život. Ovo su recimo ljudi koji su prošli teške golgote u životu, zatvorenici u konclogorima. Ljudi koji su izgubili sve i uprkos tome su dali odgovor životu. Ako ste gledali italijanski film Život je lep, e to je to. Prihvatiti potpunu odgovornost za sebe ili za ljude koji su mi dragi. Ok. Naporno je ovo. Možda sama tematika odgovornosti je potpuno naporna zato što u nama traži neke najdublje moguće vrednosti i traži od nas da se resetujemo i da idemo uprkos nagonima i instinktima koji nas vuku nazad. A to baš tako nije jednostavno, verujte mi. Dakle, dobro je profesor. Da vidimo samo keep walking, da li nam okolnosti mogu poljuljati osjećaj identiteta? Da li nam okolnosti mogu poljuljati osjećaj identiteta? Ja sam uprkos ono oko sebe.
Dakle, daću jednu rečenicu koja je jedna verovatno mojih najboljih motivacijnih rečenica koju sam ikada čuo u životu. Čuo sam je od Križe Katelića, mog mentora iz logoterapije, jednog vrsnog intelektualca koji živi i radi u Hrvatskoj, Zagrebu. Rečenica ide ovako. Dobro je da jesam uprko svemu. Kad kažem dobro je da jesam, jesam je glagol biti. Znači, dobro je da postojim uprko svemu. Oni koji su iz Hrvatske, Zagreba, reći ću dobro je da jesam unatoč svemu. Dakle, identitet je osjećaj vrednosti o ja. Problem je u tome što, ako pogledate programiranje do 5. godine života kad su roditelji u pitanju, roditelji su nas učili, programirali su da sam ja kao identitet jednako uloge koje radim. Dakle, ako radim uloge loše, loše se i osjećam. Kako to zvuči? Pa evo, zvuči ovako. Ja dobijem kec iz matematike i roditelj kaže ovako. Vidiš kako nam vraćaš. Činimo sve za tebe, a ti nam tako vraćaš. Marš u sobu. Dakle, dete na tom nekom nivou shvata stvari bukvalno. I ono kaže, ja sam loše, jer sam kao uloga loš. Dakle, mama kaže, ujedi sve iz tanjira. Ja kažem, neću. Mama kaže, ajde, zdravo je. Ja kažem, bljak. Ona kaže, puno vitamina, neš porasti. A ja kažem, ma ne mogu. Ona kaže, mama će te više voliti ako pojedeš. To je prvo programiranje mene da jedino ako ulogu radim dobro, da imam pravo da se osjećam dobro. Ja pojedem sve zbog mamine ljubavi, znači uslovljen sam. To je programiranje. Kada odrastem i uđem u svet korporativni prodaje, imam isti model mojih šefova ka meni. Imam sastanak prodaje, kvartalni ili mesečni. I oni kažu, ovo je bio primjer rukovođenja mnome u timu gdje sam bio u jednoj velikoj korporaciji svjetskoj. I kažu ovako, niste ispunili plan prodaje, imate još mjesec dana da ispunite plan prodaje, ako ga ne ispunite, dobijate knjižicu i putu igumana. Vi ne zaslužujete da radite u ovoj firmi, jer ova firma je ima toliko ljudi na konkursu koji čekaju za vaše radno mjesto. Dakle, šta radi ovaj mudar menadžer? On izjednačava moje uloge sa onim kako treba da se osjećam. Dakle, mudar i pametan menadžer treba da mi pomogne da razdvoji moje uloge od mojih osjećanja. Jer ako to ne ume da uradi, onda ću ja, uprkos znači, ulogama koje ne ispunjavam po standardu firme, da se loše osjećam. Pošto se loše osjećam, to je preduslov da se ponovo loše ponašam. Pošto se loše ponašam, rezultati su još gori. Pošto rezultati još gori, ja se dodatno loše osjećam. To je treći nulti zakon akcije i reakcije. Ali taj menadžer, taj direktor ne ume da rukovodi drugačije, jer nema znanje i nije za mene autoritet. Jer mi ne pomaže da preživim danas dan pored kupaca koji su neiskreni i bezobrazni, koje nije briga da li ću napuniti danas svoj pipeline, svoj lager i napraviti plan krajem mjeseca. Kupce nije briga da li ću doneti kući svoju deci nešto. Zato je i nastao naslov knjige Hranite egoli porodicu. Dakle, niko me nikad ne uči kako da hranim porodicu. Učili su mi kako da hranim evo, kako da dam prezentaciju, kako da napravim ponudu, kako da uradim ponudu sa još 5 smajlija, kako da idem na sastanak i uradim besplatno savjetovanje, da se vratim u firmu, da pošaljem još besplatnog savjetovanja. Ako me direktor pita, šta je bilo, ja kažem, pa vi ste mi učili da radim besplatno savjetovanje. A on kaže, pa što nisam pravi prodaj? Pa rekao, vi ste mi učili da budem besplatni savjetnik. Dakle, problem je u tome što danas moram da razdajem identitet od uloga. Dakle, odgovor na to pitanje jeste, identitet veze nema sa situacijom u kojem se nalazim. Frankl je shvatio da posljednje ono što mogu dati od sebe, to je osjećaj vrednosti o sobstvenom ja. I to ti ne mogu uzeti, to možeš jedino ti pokloniti i nekom dati. Dakle, ako pogledate inkviziciju, šta je radila inkvizicija? Inkvizicija nas je terala da se odreknemo ideje. Ideje je ono što ti ne može niko uzeti. Ona je rekla, odrekni se da si je opštio sa nekim tamo demonima i bit će ti smrt lakša. On sljedeća knjiga koju piše, neće biti prodajno karaktera, bit će nešto potpuno drugo, pisat ću o ovom maniru, ali daću vam samo jedan odlomak, jedan citat, gdje sedim u tamnici sa Giordanom Brunom, koji treba da bude pogubljen sutra na lomači u Vatikanu, u Rimu zapravo. I stoji đavo sa njegove desne strane i kaže mu, odrekni se budala, bit će ti lakša smrt, možda te i pomiluju. A ja tu sedim i slušam. I Giordano Bruno mu kaže ovako,
ja mogu da ti dam svoje telo, ali ti ideju ti ne mogu dati, jer duboko verujem u nju. Dakle, ako ubiješ moje telo, a nisam se odrekao ideje, nisi me ubio, ja sam pobednik. Dakle, telo je ništavno, ideja je sve, duh je sve. Ako pogledate reč duhovnost, i ako vas pitam šta je duhovnost, jedna najotrcanija fraza u današnjem govoru. Duhovan tip, vjerojatno povezujemo sa crkvom, sa ne znam čim i tako dalje. Ali presecite reč duhovnost. Evo, presecite i dobit ćete duh. Kad kažem duh, šta vam propada na pamet? Vjerojatno Kasper, koji može da ide kroz zidove, prolazi. Ali duhovnost jeste duh. Duhovnost jeste zapravo prkošenje materije. Duhovnost jeste izlazak iz mene i odlazak kroz materiju, odnosno u budućnost koja se još nije desila. Ako citiram Aristotela mudro, on kaže ovako: sve što čovjek može da zamisli, može da ostvari. Zato što čim sam nešto duboko zamislio, moj duh je otišao već tamo i kreacija je završena. Najlakša stvar jeste kako to napraviti. Materija je nije problem, materija ima kogu god hoćete, para ima kogu god hoćete, novci ima kogu god hoćete, pitanje je samo u što verujete. Ono u što verujete je preduslov za vaše ponašanje i vaše akcije. Dakle, pitanje je što vidite oko sebe. Da vidite krizu ili vidite šansu. I shodno tome što vidim, tako ću da preduzmem korake. Ok. Imamo pitanja neka ovdje. Mogu malo da krenem sa nekim pitanjima. Samo da vidimo ovdje. Ima toliko pitanja. Samo sekundić. Samo sekund. Keep walking. Da li nam okolnosti mogu poljuljati osjećaj identiteta? Evo, dao sam upravo odgovor. Ne bi trebalo, u biti ne. Ono što sam ja ne možeš mi uzeti, možeš mi uzeti sve ostale stvari, fizički sa mene skinuti, a mi ne možeš uzeti moje priznanje. Dakle, priznanje ti mogu samo dati, ali ne možeš mi uzeti. Ivana, Ivan Šikić. Ok. Đorđe Nedeljković je postavio pitanje kako sa osiguranjem sada i šta mislite o online prodaji. Ako Đorđe misli samo na osiguranje online prodaje ili misli generalno online prodaje, postoje proizvode koji su generalno stvoreni za online prodaju, to je commodity. I to je zapravo prodaja koja postoji mnogo veća, atraktivnija tražnja od ponude. Dakle, za neke proizvode, kao što recimo osiguranje, verujem da Homo sapiens nikada neće moći bez drugog čovjeka. Dakle, verujem da čovjek nikada neće moći bez drugih psiholoških poruka, odnosno psihološkog dodira sa drugim čovjekom. Problem je u tome samo što mi ne znamo kako da pravovremeno pristupimo i na koji način da pristupim Homo sapiensu, a da mi se njegova amigdala, njegov primitivni reptilski mozak ne javi i designalizira da ga napadam i da sam viđen kao prijatelj. Dakle, jedan od najvećih problema u današnjoj prodaji i pogotovo u prodaji osiguranja jeste što smo tipično predvidivi i što nas na tim raznim trenizima prodaje uče da ljudima sugerišem kako će im se polomi noga, da prokliza auto. Osiguranje, recimo, jedna od retkih industrija gde pominjanje tih takozvanih indikatora bola ima samo propratno još gore dejstvo. U prodaju osiguranja, po meni i ono kako uči svoje klijente, ono što nas najmanje uče, a to je da shvatimo da smo posao sa ljudima, nismo posao prodaje, i da u osiguranju najviše treba da gradim odnos sa ljudima i kako da ne budem primećen kao pretnja i kako da me vide dobronamernog, a ne ono što sam rekao juče na postu, dolazit će u jagnjećoj koži i ispod će biti zli vuci. Dakle, umjetnost, kako se dodirivati sa ljudima, kako se dodirnuti i povezati je veština, verovatno, koju nas niko nikad nije učio i niko nas nikad neće učiti, jer veruju da je prodaja zovi, telefoniraj, ako pozoveš 20, zabošćeš jednog. To je najgori način
da svoje ljude u prodaji potpuno kontaminirate i da vam dođete na sastanak prodaje, da vam trestvene planove prodaje i da daju otkaz i vam neće dati otkaz iz razloga što im treba posao i da će pokušati da kompenzuju nedostatke svoje, odnosno neuspehe, kroz izgovore. Radi već sa nekim, ima bolju cenu, poslao sam ponudu, ne javlja se, kad prođe korona, čućemo se, tako dalje. Ljudi moraju da prežive. Dakle, ljudi preživljavaju zapravo pored nas u firmi. Pored nas menadžera, pored nas direktora, ljudi preživljavaju u toku dana. Okay. A, drugi problem je u tome što mislim da koristimo sistem prodaje koji je potpuno prevađen i zastareo. Znači, koji je potpuno prevađen i zastareo, koji ne ide na dobrobit ni meni ni kupcu, ja ga radim i oni ga rade i svi ga radimo i znamo da se lažemo, ali dalje to radimo. Dakle, homo sapiens čovjek generalno drugačije reaguje, on bi drugačije volio da mu pristupite, ali mi ne znamo kako. I radimo stvari koje ljudi ne vole. I zato nas odbijaju, imamo manji plan prodaje, nismo, ne nosimo dovoljno para kući i tako dalje. Dakle, daću jedan primjer. Neko kaže, evo, verujem da vam često ljudi kažu, već radimo sa nekim. Znam iz iskustva šta obično ljudi prodaju i kažu kad su ove stvari pitanje. Ali ako nemam dobar rečnik, neću napraviti ništa. Zato što moram da imam drugačiji reči kako bi drugačije dobio neke pozitivne efekte sa toga. Dakle, ako mi vam kažem već radimo sa nekim, ja ću prvo reći, tako sam i mislio i verujem da ste prezdovani. Mogu dobiti samo dva odgovora. Da kaže po principu jesmo, i će ti reći uvijek može bolje. Ako ti kaže po principu jesmo, ja kažem razumem, da li želite stanemo s razgovorom. Vidite, ne vidim je kao pretnju. Od 10, 8 će vam reći, pa ne, dobro, šta vi nudite? A ako vam kaže drugi scenario, pa dobro, uvijek tražimo bolje, ja mogu da ga pitam, koliko dugo već tražite to nešto bolje? Lako je voditi razgovor prodajni na drugom nivou kad znaš kako to da radiš. Ok, dakle, evo imam wow, 83 učesnika imamo na ovom webinaru, a samo da vidimo pitanja koje imamo, samo sekundić, samo osiguranje mislim, evo Đorđu sam možda dao odgovor, delimično odgovor, da li se poverenje daje ili zaslužuje, pozdrav Dragane. Uf, mi smo naučeni kao civilizacija, hvala Mate na pitanju, mi smo kao civilizacija naučeni da uzimamo i da grabimo, a ne da dajemo. Dakle, verujem da je poverenje zapravo moje davanje. Da li ću dobiti? Ne znam. Ali moram da rizikujem. Dakle, najveći problem u današnjoj komunikaciji, biznis komunikaciji ili komunikaciji ljudima jeste u tome što neću da dam, ali bih volio da dobijem. Neću da priđem, jer ću biti odbijen. Ako priđem, bit ću povređen. Ako pozovem telefonom, odbit će me. I onda kako da zaslužim poverenje kod nekog? Poverenje je jedna fantastična stvar koja se isključivo zaslužuje, dobija tako što moraš dati. Da ćeš biti nagrađen, to ti niko ne garantuje. Dakle, ja ljudima često kažem na sastancima prodaje, kad imam sastanak sa nekim, kažem ovo, Mateja, hvala ti što si me pozvao goste. Dakle, o čemu se radi? Svrha našeg sastanka danas da vidimo da li kod tebe u tvojoj firmi postoji mogućnost da se unapredi prodaja na viši nivo. Veruj mi, to uopšte nije lako, jednostavno, kao što ljudi misle da to trening dva dana prodaje, dođem, ja uradim trening, posluži se catering i si kažemo super smo. Veruj mi, Mate, nije tako. Dakle, ja to vidim kao jedan vrlo iskren i otvoren razgovor između tebe i mene. Znaš što vidim problem, Mate? Prvi put se vidimo, ne poznajemo se. I u biti ljudima je jako teško da se otvore kad imam preko puta sebe čovjeka koga ne poznaju. Šta predlažeš? Ovo je momentalno poverenje, jer gravitacijona sila radi među mene i njega. Kreiranje odnosa poverenja je gravitacija između tebe i mene. Ne ovo, što sam pričao o tome u onom videu. Poverenje je ovo. Ono se zaslužuje, ono se dobija, ono se ne daje tek tako. Zamisli prodavca osiguranja koji kaže, dobar dan, kad telefona je Dragan Vović, osiguravajuća kuća X. Dragane, kako ste? Evo, znate čemu se radi. Ja bih želeo kraći sastanak da vas upoznam sa našim proizvodima. Kako o crnom poverenju pričamo ovdje? Jer ljudima često kažem, kad su prodavci osiguranja u pitanju, da li znaš
koliko ti treba znanja da bi s nekog, da bi nekom dao ruku i da ti neko jede so iz ruke. Mi smo sebični, mi smo odvratni. Izvinjavam se. Da vidimo dalje. Koje razlike između logoterapije i NLP-a? Ne mogu da se porede, Aleksandre. Logoterapija je pravac koji te pomera iz centra. NLP su načini komunikacije, ono, oseti fioku, dodirni fioku, zamisli fioku, obuci gaće, skini gaće, ti to možeš. Za mene NLP ok, ali je dosta jeftin odnosno na logoterapiju. Dakle, živjeti smislen život i umjeti da umreš za svoje ideale i za svoju patnju i biti dostojanstveno patnju su najdobije čovjekove vrednosti postojanja. Ok, ne mislim ništa loše o NLP-u. A, Neša Pavlović, kako osoba može da promijeni svoje dnevno ponašanje kojemu godinama daje negativan ishod bez ulaska i osjećaja u bol i patnju? U principu nikako. Veliki sam protivnik seminara, dva dana seminara u Crown Plazi, naučit ćete to i to, a predavač je iskusni direktor IBM-a. Te gluposti ne vjerujem uopšte, zato što je ljudsko ponašanje, mi smo životinje, mi smo šimpanze, imamo algoritam kako se mijenja. Dakle, problem je u tome što se osjećam loše. Čim se osjećam loše, radim ponašanje koje remeti moje osjećanje, ulazim u krizu, ulazim u problem. Ali ću vam reći ovo, definicija posvećenosti. Ćao Jovana. Definicija posvećenosti. Ići napred uprkos tome kako se osjećam. Evo ti recept za uspjeh. Idemo dalje. Kako šefu predstaviti sliku sebe kakav mogu da budem ukoliko on nema želju da to vidi ili nema benefit od toga? Rekao bih da je ovo pitanje reaktivno i da očekujem od šefa da budem pogađen kao što ću dobiti od pape Dode. Nije pitanje šta šef vidi na meni, pitanje šta ja vidim na sebi. Ajmo dalje. Kako pripremiti telefonski govor u traženju posla u smislu zaposlenja kad sam proaktivna, ide na razgovore sa ministrima čekajući oglasa, birali firme, Francuska, wow, ovo mi se jako dopada. Dakle, reći ću ovako, luzeri sede i čekaju da pošalju CV. Oni malo pametni pozovu telefonu. Najbolji stvari, najbolji ljudi kreiraju problem u firmi i oni su donosioci rješenja za taj problem. Ok, dakle da sam ja prodavac, da sam ja recimo čovjek koji je bez posla, a prošao sam recimo, nije marketing, ali razumijete me, prošao sam seminar i recimo treba mi posao. Ja ću pozvati recimo direktora neke firme i reći ovako, dobro dan, telefon je Dragan Vojvodić, evo čemu se radi. Ja sam vas pozvao jer sam u prethodnoj firmi radio prodaju i ono što sam, ja bih rekao, uspješno radio jeste smanjio sam racio slanja ponuda jer sam shvatio da sve ponude konkurencije na sto i da konkurencija zapravo dobija posao, a ja ne. I shvatio sam da popusti zapravo traže, zapravo znače nominalno spuštanje mojih uverenja i da sam shvatio da mnogo novca ostanem na stolu koji uzme naša konkurencija. Time sam se bavio u firmi, bio sam jako dobar, ali sam iz te firme izašao. Ne znam kakva je situacija kod vas u firmi. Nađi mi firmu koja nema ove probleme. Ako ovako nastupiš sa direktorom prodaje ili sa HR-om ili sa direktorom firme, reći ti pa ovo se dešava kod mene. Dođi na razgovor. Ovo je odgovornost. Ok. Da li motivacija na bombardovanje, to je precijeniti mogućnosti onih koje trebamo motivisati, bi oni sprovili masovnu aktivnost koja će na kraju... Novica Čarapić. Dakle, ne pričamo jeftinom precjenjivanju ljudi. Ljudi, vi to možete, mi ajdemo. Ne mislim o tome Novice. Mislim, preuzeti odgovornost za nekog. Mislim, preuzeti odgovornost za nekog, sesti sa njim i pokazati mu kako se stvari rade. Ok, odnosno u pravu si Novice, sve ostalo jeste ono jeftino motivacijono, tra la la. Kako ću dostignuti godišnje planove, ali sad će biti 2-3 mjeseca kriza, kretanje, dalje iskrena, brižnost, dobar predugovor i nadoknaditi ono što kriza prođe. Postoje stvari koje ne možemo da utičemo da se promijenimo, mogu da utičemo samog sebe. Dakle, kada ćete mirno spavati u životu? Prije zapamtite ovo. Spavat ćete mirno u životu samo kada kažeš sebi da sam dao svoj maksimalni doprinos, kad sam dao maksimum svoj. Kada daš svoj maksimum, mirno spavaj, iako nisi stavio plan prodaje. Vjerovatno treba nešto bolje. Ok. Moj šef
meni seče krila, ja razmišljam kao vi, ali on uvek meni kaže da radim tako kako on misli. Ok, Dijana Mijatović, postoji sigurno tačka trpljenja tvoja. Dok god je tačka trpljenja veća nego tačka bola, ti ćeš ostati tu gdje jesi. Imaš opciju ili da menjaš sebe u toj firmi ili da promeniš firmu. Ok. Dakle, drugari, ja ne znam, prošlo je 5 sati. Ima dosta pitanja i nažalost ne mogu da odgovorim na sve. Evo čemu se radi. Ja ću vam pustit ću vam svima koji ste bili danas na webinaru, pustit ću vam agendu mog programa. Hoću da radim s jednom malom grupom ljudi koji hoće da rade na sebi. Dakle, radim puno uprko situaciji koja se nalazi oko nas. Dakle, pustit ću vam agendu programa, pogledajte agendu programa i imate tamo čak i datum kada počinje program, da mislim da počinje tamo negde 10. ili 15. aprila, nisam siguran. Pogledajte datum programa, pogledajte program, pogledajte agendu, ako hoćete se uključiti u program, radit ćemo ovako, pošto će biti grupe dosta manje, ne očekujem više od 10 ljudi u ovoj interakciji, tako da ćemo imati interakciju na ovom webinaru, moćemo da pričamo i da radimo vežbe. Pogledajte to, javite mi odgovor kakava je vaš i možemo da pričamo dalje na tu temu. Dakle, tema je jako opširna, jako je velika. Da sam dao svima odgovor, ne znam, ako nisam, nemojte mi zameriti. Ima vas 75, odnosno bilo vas 93, što je fantastično dobro. Pratite moje postove, pratite moj LinkedIn i očekujte moj mail. Ako imate neko pitanje, imate moj email, pišite slobodno. Ok, evo Željka ima samo, Željka, Luka Malek, samo da vidim, Željka ima pitanje. Željka, postavi pitanje slobodno, evo ti na questions and answers, ili možeš na chat. Jel se čujemo, Željka? Napiši slobodno na chatu ili postavi mi pitanje ovde na questions and answers. Ok, nema veze, ništa. Drugari, dobro, očekujte moj mail, poslat ću vam to. Ok, ko se osjeća da hoće da radimo, da vas zaista dižem gore i da vas dobro prekomponujem, čujemo se, vidimo se uskoro. Ja se pozdravljam, budite dobri, budite optimisti i proći sve ovo, a onda se pitajmo šta ćemo poslije. Evo, samo da vidimo. Hvala, sve najbolje, vrlo inspirativno. Ok, hvala i tebi. Drugari, pozdrav, vidimo se. Ćao.